Skupština grada Niša je na današnjoj sednici dala zeleno svetlo da privrednici u Nišu u buduće za isticanje reklame umjesto dosadašnjih 50 dinara po kvadratu dnevno plaćaju 5 dinara. Istovremeno, za nalepnice na izlozima i portalima neće se plaćati naknada. Ovo je naša tema i u nastavku. Moj gost je Goran Popadić, predsjednik Upravnog odbora Opšteg udruženja privrednika i zanatlija Niša. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Ovo što smo sada gledali, dakle, ovaj prilog je snimljen juče na konferenciji za novinare i sve se odnosilo šta ako se usvoji i tako dalje. Vest je da se usvojila ovaj vaš predlog i to jednoglasno danas u Skupštini. To je rezultovalo, da kažem, našem dugogodišnjim radom, ja to nazivam društvenim radom, nije politički. Pre svega društvenim radom nas, lokal patriota, niških privrednika, moram da navedem, niških privrednika, preduzetnika i zanatlija. Znači, svi smo tu. I ono što je dobro, da kažem, danas u Nišu, malo pre, u našem neformalnom razgovoru pre ovog priključenja u emisiju, imali smo jednu nikad ponovljenu klimu, a to je bilo do 1941. godine, kad je bila ona sjajna plejada, Dragiša Cvetković, Pejić, Roškovi, Andonovi i mnogi drugi, mislim, industrijalci, ali i dobre zanatlije ono vremene. Niš je na kraju tada od varoši, od možda između Prvog svjetskog rata i Drugog svjetskog rata postao grad Niš, značajan sa stvaranjem mašinske industrije, duvanske industrije, to je bilo čudo u ono vreme, ali dobro, imali smo vešte društvene radnike koji su voleli svoj grad. Naravno, uvijek je tu, da kažem, do juče, ili stvari do danas, do Skupštine, računamo do Skupštine i od Skupštine, bili smo u nekom raskoraku. Ja sam često govorio, da ne kaže neko da sam bot ili tako nešto, ali ja kažem, nije vam država kriva. Morate da umete da adresirate problem na pravu adresu i da taj problem ubacite u neki ram. Kako se zove taj problem? Šta vas muči? Upravo ovakve organizacije, poput, reći ću ovako, kao kape, Kancelarije za lokalno-ekonomski razvoj, privredne komore, kluba privrednika i naše malenkosti, našeg udruženja. Mi smo onako zanati na dnu lanca, ali smo masovni, ima nas dosta, to je bitno isto. Kada smo nakon jednog rada, da kažem, sve navedene organizacije su članovi Privredno-ekonomskog saveta, koji, boga mi, skoro 2,5 godine i nešto više postoji, dosta je bilo rada u tom. Mi otprilike u proseku zasedamo jednom u mesec, mesec i po dana, veoma smo aktivni. Ne mogu sada da navodim sve članove tog Privredno-ekonomskog saveta, ima ih 31 koliko znam, ali ipak deo čine značajni privrednici grada Niša, je dobra, da kažem, jaka profesorska imena sa naših univerziteta. I mi kao predstavnici ovih organizacija i nešto njih iz lokalne samouprave. Neću da kažem, malo bi bilo neozbiljno kažem da je to bio jedan trening, ali ipak je bio trening. Možda smo se spremali 2,5 godine da konačno stavimo stvari na svoje mesto. Ja moram ipak da pohvalim grad. Grad je trenirajući zajedno sa nama, upravo taj privredno-ekonomski dijalog ili socijalno-ekonomski dijalog, došli smo do toga na kraju, Evropa nam kljuca godinama. Mi još malo pa 20 godina nikako da uđemo. Pa oni kažu, ljudi, progledajte malo, ajde malo taj socijalni dijalog, ajde malo privredno-ekonomski dijalog sa lokalnom samoupravom. Evo da kažem, krenulo je napokon. Mi smo 9 puta ravno, što i nije za neku pohvalu, bilo je dosta krutih stavova, ali 9 puta smo, Privredno-ekonomski savjet je zasedao sa predstavnicima uprave prihoda, gradskim
urbanizmom i tako dalje, da bi konačno to uskladili. Neki gradovi su, recimo, u Srbiji kao Novi Sad, suspendovali kompletno tu odluku. Naravno, ne trebamo ni mi da prednjačimo ovde u Nišu, da sada, ajde, rekli ovi iz Beograda ili vlada Srbije, ajde malo još dodatno po narodu i po ovo malo preostalih, moram da kažem, po malo preostalih privrednika, preduzetnika i zanatlija, koji su sada u jednoj bukvalno pošasti. A ta nova pošast je nema radne snage. Smatrajte, to što smo neki od nas uspeli da sačuvamo kvalitetnu radnu snagu, ljude koji su godinama ili decenijama ulagali u nas kao firmu i mi u njih kao zaposlene, ne proizvodimo novi kadar. Ima nešto tamo, ali to može da radi tamo nešto, ne može da radi konkretno ono što rade firme konkretno. Znači, moramo da promenimo, morali smo da reagujemo. Ako nam sada na sve to, pored nemanja radnika, pored nedovoljno i posla, znači, taj grad Niš već decenijama zaobilaze novčani tokovi. Znači, sad na to i još ovo sa reklamama. Koliko dugo je ta odluka na snazi? Da se naplaćuje isticanje... Pa to je od prošle godine. Neki su i plaćali. Sad mi smo dobili neko pitanje juče na konferenciji za štampu. Konkretno gospodin Milićević, mislim da je od jednog od vaših kolega dobio pitanje, ne znam iz kog medija ili televizije. Morat ćete da se obratite u prvi prihod. Da li oni to misle da revidiraju, refundiraju ili kroz... Mislim, država nikad ne vraća novac, ali dobro, može da se gleda to kroz jedan određeni vremenski period. Dobro, vama je najbitnije da se to više ne plaća na neki način. Ne, to se plaća. Ali 5 dinara. To će se plaćati, ali 5% od, da kažem, predložene cene. Znači, 95% umanjenje zapravo. Neće biti 50 dinara po kvadratu, nego će biti 5 dinara. Tako je. Ono što utoliko, da kažem, smatram to jednom dobrom, to nije pobeda. Ja sam rekao i mojim, da kažem, ovim kolegama koje sam pomenuo malo pre, kažem, ljudi, to nije pobeda. Ovo je samo da smo tek stali tamo gde treba i ovo je jedan početak nečeg dobrog, što ja godinama se bavim ovom vrstom društvenog rada. Nisam nikada hteo da pripadam nekoj opciji. Moja, što kažu, pored pravoslavlja, je jedina veroispovest i stranka Udruženja zanatlija. A to je da poboljšamo ambijent privatnika, odnosno privatnih poslodavaca, životni ambijent, i ako možemo nešto i da pomognemo, a pomažemo i Nišu često kao udruženje, da ga učinimo lepšim, čistijim i tako dalje. Dakle, u saradnji sa Klerpom i u saradnji sa Privrednom komorom Niša, Klubom privrednika, da, došlo se do, i naravno pre svega jednoglasnim usvajanjem danas na Skupštini, vest je da će se od sada plaćati 5% od cene za isticanje reklame, odnosno da se neće plaćati isticanje na izlozima nalepnica. Što to konkretno znači? Kakve su se to nalepnice plaćale? Pa tu se sada delimo. Mi smo to, ajde da kažem, ako se 9 puta sastanemo na neku temu, kad sam prvi put sao, ja sam samo razmatrao reklamu. Posle sam ja saznao detalje. Su urbaniste govorile svoje iz uprave prihoda. Znači, ako ti je sve u ravni, da kažem, da ne uzimam sada tu plastičnu da vam pokazujem. Znači, ako je u ravni zida ili stakla, to pripada objektu. I to se ne plaća. Pa onda je bilo predlog, u stvari pravilo, ako 30 cm ide van površine zida, onda se to plaća, računa se kao neki dodatni, pridodati objekat, da kažemo kao balkon ili tako to, ili bilbord. Onda posebno se razmatra priča, naravno, za bilborde koji su pobodeni na onim velikim panojima.
i naravno i za ovo što je istureno 30 cm preko ovaj, površine objekta, je, mora da se radi projekat, znači, koji treba, za koji treba se dobije, da se podnosi zahtev, pa se dobije dozvola za to, sve to traje, sve to dodatno košta nas. Naravno da, da sam ja prvi za to, da mnogi od naših, da kažem, kolega postavljaju reklame koje su prilično rizične. To je broj jedan. Znači, može, ajde da kažem, ono, dogazilo se, palo nekom nešto na glavu, ranije smo pominjali saksiju, možda ti padne reklama na glavu i tekako. Jer, znate, rekao sam, loše situacije, onda se štedi na materijalu, ko ima, on uradi bolje, ko nema, on gleda da to liči na nešto. Ja sam za to da, ako je to veća površina, koja je izložena vetrovima i ostalim, da kažem, vremenskim nepogodama, to ipak treba je kontrolisano i da znamo da ima svoju dozvolu, projekat i to je u redu. Šta se dešava, evo, ovo je neka mala pobjeda, recimo, svih vas koji ste bili uključeni oko ove... Ja kažem, ovo je dobar početak. Da, da. Daleko smo od pobjede. Da. Ali šta dalje? Dakle, kakvi su neki planovi za dalje? Da li ćete sada, nakon ovoga, sa još nekim zahtevima ići prema, prema gradu, odnosno prema komori i tako dalje? Naravno, zahtevi slede. Ajde da kažem, kad kažemo zahtevi, malo je to onako rogobatno ili previše iritantno po grad. Ne. Nastavljamo saradnju sa gradom. Ajde sada da ja izbacim, da izbacim i ja neku parolu. Mm-hmm. To je u stvari pravi put ka Evropi. Ili, lepše da to nazovemo, to je pogled u budućnost. Znači, saradnja sa gradom, sa lokalnom samoupravom. Jer ipak svi mi živimo ovde. Da li predstavnici grada ili inspekcija ili uprave prihoda, svi smo ljudi, svi živimo na isti način, svi imamo porodice, svi prijateljujemo među sobom. Tako da mi trebamo da dišemo jednim plućima. Ono što sledi kao zahtev je takođe predlog opšteg udruženja privrednika i zanatlija. Ja ću morati ove mlađe da podsjetim, ovi da kažem mog godišta i ovamo na dole. Oni već znaju šta je to bilo. U staroj Jugoslaviji, ovoj, da kažem, Titovi, postojalo su mesta poput Novog mesta u Sloveniji, postao je tu blizu Gadžin Han, Stara Pazova, Kikinda. Mnogi ne znaju da su ljudi iz Niša i iz cele Srbije išli, recimo, koji su bili autoprevoznici, mislim na težak kamionski prevoz, odlazili su u to novo mesto. Masovno su registrovali firme i sa NM tablicama su vozili ovde po Nišu, po Srbiji. Zašto? Pa bili su rasterećeni velikih dažbina. Isto tako proizvođači, čak i iz Niša su registrovali firme u Staroj Pazovi, Kikindi. Mnogi također zanatlije, za koje znam i građevinci, su u ono vreme u opštini Gadžin Han, koja se tada tretirala kao nerazvijena, kao nerazvijeno područje. I zaključak je sledeći, opet ne izmišljamo ništa novo, samo vraćamo ono staro i dobro. Ali, da kažem, kao kada neko zida kuću, retro kuću, od kamena, a unutra je techno house. Mislim da i mi trebamo da upravo idemo u tu budućnost, da to bude kao ono staro, da bude nešto ipak progresivnije, mnogo progresivnije u odnosu na ono pre. Predlog koji sledi, pre svega Privrednom ekonomskom savetu od strane Udruženja privrednika i zanatlije, je da učinimo grad Niš preduzetničkom zonom. Upravo da liči na ono što, na ove gradovi iz onog vremena, kao što sam vam naveo. Jer pravilo, u stvari, ekonomske nauke kažu da svaki grad ili mesto koje je preko 120 km udaljenije od plovnih puteva, more, velike reke, Dunav, Sava i tako dalje, nema prirodnih uslova ili nema rudnika u blizini, nema prirodnih uslova za razvoj. Niš se jednim čudom razvio, možda izgleda, zahvaljujući ipak samo Nišlijem. Bilo tako, ovo je ostalo, izgleda će da, tako i da bude u budućnosti. Znači,
moramo da imamo prave adute i argumente kojim ćemo da privučemo ne samo strane investitore. Mi imamo i mnogo dobrih domaćih investitora iz cele Srbije. I ovde u Nišu, koji bi ljudi ušli u neki posao, u neku investiciju, jednostavno nisu sigurni. Znači, država mora ti garantuje, ako ti danas u ovim uslovima odlučiš ipak da otvoriš firmu, država bi trebala ili grad da garantuju da će u narednih 10 godina, bez obzira koja je politička opcija na vlasti, mi razgovaramo sa državom, a ne sa političkom opcijom. Znači, ono što se postavi po ustavu, po zakonu, želim kao privatnik koji će, budući privatnik koji će danas da otvori firmu, da bi država garantuje da će u narednih 10 godina privređivati u istim uslovima. Da ne bude, ej, sad ajde ove reklame, ajde možda, možda će vazduh da naplaću jednog dana. Ako ta firma sa koncentrisanim većim brojem radnih mesta više nam vazduh uzima u ovom delu grada, to je ta zona više košta. Naravno, nećete mi zameriti da se malo šalim na tu temu, ali pokušavam da budem plastičan sa opisima. Znači, moramo da imamo ozbiljan pristup i jedni i drugi. Mi da poštujemo i zakon, i upravo zakon o zaštiti životne sredine, ministarstvo ili upravu prihoda, to je bonton koji moramo mi da poštujemo, ali ja kažem unapred hvala svima njima i samom gradu što su ipak počeli da nas sagledavaju na pravi način i eto poručujem našim sugrađanima, oni koji još nisu otvorili firme, neka polako se spremaju, neka to i slamarica vade, što još uvijek imaju sačuvaju, neka ulaze u posao, jer znate zašto. Možda će, siguran, ja sam mnogo puta rekao, garantujem, ja lično, naše udruženje, da ćemo za godinu dana imati duplo veći broj poreskih obveznika upravo u ovakvom ambijentu koji sam opisao. Znači, preduzetnička zona sa smanjenim dažbinama, ali ja sam opet to plastično objašnjavao. Onaj ribar koji lovi soma od 100 kila, možda ga nikad u karijeri svoj ribarskoj ne upeca. Možda upeca jednog, dva. A onaj koji svakog dana vadi sitnu ribu, on uvijek ima punu korpu i ide kući da nahrani i svoju porodicu i familiju i komšije. Što znači sitna riba, puna korpa, a više poreski, duplo veći broj poreskih obveznika će mnogo više doneti gradu i Republici Srbije. Kada je reč o samom vašem udruženju, dakle, opštem udruženju privrednika i zanatlija Niša, vi tu imate različite planove za zonu poslovanja u Nišu. Nevezano sada za ono što ide prema gradu, ali nešto što vi želite da postignete. Pa mi nemamo različite planove, ako ste mislili na ostale organizacije. Ne, mislim, generalno vi koji okupljate najveći broj privrednika, zanatlija u Nišu i najstarije, praktično, udruženje starije od 100 godina. 100 godina, dakle, veliki jubilej. Pričali smo i kada ste gostovali pre par meseci na temu ulice zanata, recimo, imate tu različite planove. Pa na neki način... To nije plan. To je već, da kažem, realizacija. Znači, krenuli smo od onog prvo grad da se odredi pozitivno prema tome. Vidite i sami, večeras imamo jedan, da kažem, jedan lep događaj, to je festival vina u Niškoj tvrđavi, ne drugde. Imali smo i imat ćemo još mnogo lepih, evo, posle toga slede filmski susret, imali smo prelepi Nišvil, da se sjatilo, ne znam, malte ne pola Evrope ili regiona. Znači, tvrđava je mesto, kako ja kažem, u obraćanju gradu, da kažem, gradskom veću, gradonačelniku, klubu privrednika, kažem, tvrđava mi je mašina za novac. Samo mi moramo tu mašinu lepo da podmažemo, da je lepo uredimo, da ona može još, da bude kapacitativnija, da može više novca da donosi, pre svega gradu. To sada, da li će ona biti javno preduzeće, da li će ovako ili onako, ima tu, lome se koplja, ali ja bi to ipak podelio na ravne časti, a to je da se ne da nikome ništa, nego
Znači, sav novac stečen u tvrđavi ne bi trebao da ide na Republici ni gradu. Već, pošto imamo jedno veliko bogatstvo, neotkriveno, pod zemljom, nisam, da kažem, iz Zavoda za zaštitu, nisam i istoričar, ali baveći se ovom ulicom, projektom ulice starih zanata, u kontaktu sa ljudima koji su u Zavodu za zaštitu spomenika, arhitektama i ostalim, tvrđava ima 9,5 metara dubine istorijskog sloja. Vajde, oko 7 istorijskih slojeva ima. Da ređemo, ono, Kelti, Rimljani, Vizantija, onda Srbija srednji vek, pa malo Turci, pa malo Austrijanci, oni su kratko bili, pa opet Turci, pa onda Obrenovići, pa Karađorđevići do Tita. Znači, istorijskih slojeva koliko hoćete. Menjalo se, ona zemlja je nabacivana bez potrebe, nekada ona bila potpuno ravna u nivou gde ulazimo, inače, od našeg tvrđavskog mosta. I onda vraćamo se na to. Kopitareva. Kopitareva je trebala da bude u stvari ta zanatska ulica, ali vremena se menjaju i izgleda Bog nije rekao da ona bude zanatska ulica, nego bude ulica onih lepih kafića. Ono je ne bi menjao, ono tako neka ostane. Kažem, ako je rekao Bog da bude nešto, i on je rekao da bude to drživo i jedno cveta. Stranci, vidite, Niš je, znači, iz godine u godinu sve više ima posetilaca. Naravno, delom se to prati preko, da kažem, regularnih prenoćišta, delom preko ovih privatnih, ono, booking jedno drugo. Ali statistika neka, da kažem, neformalna, kaže da je to mnogo veliki broj. I onda smo odlučili, gledao sam, znači, izbor je pao na one izgorele ateljeje. Ja sam to gradu još pre 2,5 godine predložio. Uradio sam jedan idejni projekat. Morat ću ovom prilikom da pohvalim grad. Malo su bili inerti jedno vreme, ali ipak su prepoznali značaj toga. I da kažem, prva, da kažem, pilot varijanta, to je sadašnja uprava javno-komunalnog preduzeća Medijana, takozvani Pašin konak, u stvari nije takozvan, on je bio Pašin konak. To je onaj lep objekat sa, okružen onim zidom od kamena. Tu je sve vremeno Medijana sa Batom Bučkovićem su organizovali onu, postavili onu gradsku baštu, onaj vejnik, sve to lepo izgledalo, ali tu vam je odnos vam desno one garaže sa traktorima i ostalim, jedno sa drugim ne ide. Džaba paunovi, džaba zečevi, traktori su tu, nije to to. Ko je išao po inostranstvu i po ono malo lepše, u stvari ne po lepše, sada je svuda lepše nego kod nas. Bugari su u tome daleko otišli sa tim etnoselima, sa zanatskim ulicama. Naravno, Turci su tu carevi, Italijani takođe, Austrijanci, da ne pričam dalje. I ono na moru što vidimo, stari grad, kako izgleda, svi mi koji idemo negde, da li je to Grčka, da li je Italija, da li je Crna Gora, zna se kako stari grad treba da izgleda. Ima mnogo tih starih dućana sa ručno proizvedenim suvenirima, ne sa robnim markama, da kažem, ono, kineska roba, nešto tako, nego da bude to ono što pravi grad Niš, odnosno zanatlije grada Niša. Mi smo dobili uslove od Zavoda za zaštitu spomenika. Ujedno je Zavod izradio projekat, znači građevinski projekat, arhitekte Zavoda za zaštitu spomenika. Ja sam aktivno učestvovao u izradi toga, znači gledao sam dalo ovako, dalo onako. I znači biće... Uspeli smo da na nekih 16 lokala izvučemo neki maksimum. Znači, biće ćepenak, biće dućan, biće radnja, biće sve ono što je postojalo u Nišu između 17. i 19. veka. Tako smo uklopili, znači, različiti portali, ali od autentičnih materijala. I da li će to biti ova lokacija gde su izgoreli ateljeji ili će to ipak biti taj Pašin konak? Sada će biti Pašin konak. Jednostavno, i ja podržavam. Ja sam najviše volio da cela, da pola tvrđave bude ulica starih zanata. Naravno, limitirani smo mnogo čime. Ja kažem, ok, igramo fair. Ja sam uvijek kao ispred udruženja garantovao da je to održiv projekat. I takav će ostati. Ali, ajde, idemo skromno sada sa 60 radnji, dućana.
Znači, tu će biti neke tkačnice, grnčarske radnje, keramičarske radnje, neka antikvarnica i tako to. Neka to krene. Sačekat ćemo godinu dana. Ako vidimo povećan broj turista, ako vidimo da ovi ljudi ima smisla da to proizvode, da rade, da im ide promet tu, onda kažem, alo momci, mi smo naše pokazali, ajde sad da idemo u ovi izgorele atelje. Ono što mu je suđeno, kako reče Duško Radović, zbog čega ga je cenzura onako malo rešetala, sve što raste treba da raste. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala vam. Nastavljamo sa emisijom.